moja stranka apsolutno podržava pravo svakoga ko se mirnim putem na ulici bori za svoje pravo. Svako ima pravo na to i država mora to da obezbedi. Država mora da obezbedi i mora da omogući da se ovoga puta taj Euro Pride, a ne samo lokalni, održi. Čelaj, mam ne prele! Čelaj, mam ne prele! Čelaj, mam ne prele!